Ćao svima ljudi, moja se ime Fruity Gamer, kao što vidite, danas stigamo Brawl Stars! Da, samo vidim šta ima u shopu, inače pokušali smo da snimimo žugu, to je nova igrica, mislim moji drugari već znaju za nju, ali za nas je nova, usput, igra. Sad ćemo da igramo sa Buvom. Ja sam slučajno, nisam slučajno, nego sam snimala video gde otvaram boksove i gde uzimam Bua. Ali taj video sam izmislila zato što se ništa nije čulo jer imam problema sa tim istim rekorderom sa kojim snimam ekran. Screen recorder, pa kako se zove, mrzim ovog mrtisa. Pa ću morati da sad, znači na svakom snimanju novom gledam, znači ne mogu 2 klipa za redom, znači ću morati ovako da gledam na svakom snimanju, ne znam. Da se sve mutim. Sad se. Biber, ne znam da ga pitam. Pazi Bibera. Što ovako isporno vidi. Čekaj da stavim jedan. Znam šta nek smo. A naravno travi. Znaš da ima kružio. Kos. Vrti se u krug, razumiješ? Kružio kos. Kako je bre ose, ti retardira? Ne znam šta je os? Ne znam. Šta? Pa, ko zna? Životinja. Pa da. Ali ono drugo ose. Ona ose, ono. Op. Aj čuti, molim. Čuti, bre. Bez bitno. Idemo, let's go. Jedan taj, može cijelu ekipu da vam uništi. Niču ne. Čuti. Dobro, sad će da vidiš. Znači, sad se krije taj Pokemon s Bom. Vidim da znam gdje, da znaš. Pazi, glaso. Ma neće veze, okej, reklamiram pasti. Koja će ti ili ovaj Buu? Ja, baš nisam da vidim. Nije fair, on ima ultu, ja nisam. Zašto ga ovaj top ne pogodi? Sad će da uzme, sad bjegam, by the way. Out. Samo sekundu, imam koliko video traje. Traje sam, kod onaka. Da. Ajde, otvaram ovo 300. Ajde. 300 coin kad nisam imala. 50. 600 token doublera. Sljedeći tik. Ja već imam tika baš. Znači, napišite ako želite da igram sa drugim Fruity Gamerom. Ja ne znam kako mogu da vidim koliko. Ne, nije bitno. Ajde, pomeram. Evo ti igraj, nemoj da padeš na mene. Izvoli igre, evo. Ađe. Igrat ću ja u milijun rundi. Naravno, mi ćemo se... Ne može se prekinuti. Neće. Još dugo će da travi. Zvolite su svoje krutiće. Hoće da ti izgubim sva trofeje sad. A ne, mržim. Pa da... Ne znaš šta te čeka, šta? Plus 1! Plus 1. Hvala sam. Ovo, prva. Ajde. Ajde, bre, buje se smotan. Ajde tako.
Ola! Pazi. Se ti me... Pazi. Brate, njega ganja. Brate. Ne! A kud ideš sa... Brate, baga mi. Šta Pa ti ne je? bagati, brate. Baga! Kad ti nije bagalo, krenuo si prema njemu, a vidio si da imaš malo helta i da su zidovi oko tebe. Ajde, kreni. Pa. Ima neki kako se zove, big game. Pogledaj. Nema, prošlo. Da. Brate, ovdje me spano na isto mjesto, garantujem. Ajmo. Obeli, izgubiti. Ok, ne znam. Ajmo, let's go. Tako. Napadati. A nemoj da padaš probleme. Šimamo se, bre, brate. Pazi, gledam. Ajde, idem, priđi. Da proverim, ne otkrivaj se, bacaj. Rozalija! To. Tu je Bibi. Jesam rekao da je tu Bibi. Pa zašto onda ideš ako si rekao? A brate, Bibi lagano svakog ubije. Jer je glupa, eto zašto. Bibi lagano svaku budalu koja joj se nađe na putu ubije. Pa znači sebe nazivaš budalom, tako je. Ti si budala. Loud opet spono na isto mesto. Bu treba Ajmo, 3 ili 4 udarca da... Ajde, imaš tu 2 kutije, odmah to uzmi. To je planirano. Da, Ja bi imam 3 kutije odje. Ajde, ljudi. Brate, ono žbune, a nije. Gotov je Karli. Vidi maksa. Vidim se. Čekaj, jedna treća runda, sigurno. 5. Ne, video je predug. Čuješ? Ne. Ima veze, Mićuna izbacivat će se 4 sata. Obavezno da pogledate onaj video da skapamo 2 stola. Još niste pogledali. Jo, budale! Sima. Ardiram, bre. Oba, ne pust! Što me jašiš? Ovdje nekada. Ajde, brate, baci bombe. Jesi gotov? Sada ja idem. Dobra, ajde sad protiv. Ne još. Da, još. Sad ću ti da otvorimo samo boksiće. Ne otvorimo bokse. Dobra, ajde otvorim. Ja prvi. Odmah pljunem ruku, diraju telefon. Nemoj da pljuješ više, koji ti je? Mićune, lepo klikni. Sve tvoj tako. Otvara sve, boli me bre. Da, dobro. Da vi znate kako zato svaka udara strašno. Halo! Ćao, Ćao! šta radite? Pa ništa, evo sad malo se igramo, snimamo video. Ja se izvinjam, bili smo prekinuti nekim pozivom, ali to naravno nije bitno, mislim.
Let's Pixit. Šta misliš, koga da upgrade? Koga igramo elektrino? Više nemam ni para da ništa upgrade. Ja pare, imam pare, nemaš pare, ja imam, ti nemaš. Ja sam Da probamo ovaj Maxa. Nikad ga nisam probala. Maxa. Ko je Max? Maxa. Probala si ga. Nikad ga nisam probala. Opa. Onako, nije. Vidi ti koliko on ovoga ima, niću ne. Pogledaj. Ima 5. Ovo je brzina. Gledaj kako on puno skida. Gledaj ti koliko on ima. Vidiš? Aha. Jaj, ne. Čim dobijemo maksa ljudi. Znači igrat ću ga nenormalno puno. Ništa ljudi moji, to bi bilo sve što se tiče. Sad da probamo 8 bita, ja obožavam 8 bita. Sačekaj, pa to ćemo kasnije. Ajde. Hvala što ste pogledali današnji video, ukoliko vam se svidao, bacite like, subscribe na naš kanal, mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!